Ja sam napisao jednu pesmu, htio bih da ukažem da apropo priča o lečenju adolescenata, da ukažem na to da je bolest zavisnosti transgeneracijski problem. Vrlo često imamo porodice gde se razvije problem, neko završi na lečenju, ali nažalost posle toga deca dođu i što je rekla dr. Dana, da deca dovedu roditelji, da i to bude slučaj. Lično kad sam se obratio ovde za pomoć, obratio sam se za pomoć zbog patološkog kockanja, ali nisam bio svestan toga da sam u stvari alkoholičan na prvom mestu, da sam prvo razvio zavisnost prema alkoholizmu. Nažalost i moj otac i deda su problematično pili i taj negde problem se prenosio od generacije do generacije. Nikada nisam stigao na pravi način da se oprostim sa svojim ocem i da popričam o tim stvarima na jedan otvoren način. Stoga ovu pesmu posvetio najviše svom ocu. Pesma se zove Slobodan. Rođen sam slobodan, a da toga svestan nisam bio. Naučih da se stidim, povijam i dovijam, a bol i jeca i dečaku nije stran, ali dobro ga skri jer ti si muško i nema mesta za očaj. Duboko u mraku kad ostaneš sam, nije ti do smeha, zvijanja šala i spijanja piva, vrtoglavog bračnog ruleta. Ali strah od pogleda na izgovorene reči i razočarenja, a hteo sam samo reći, volim te tato. Uzalud sam tumarao, za druge učio, radio, stvarao ili folirao, bez prave ideje, noge me nose, bezglavo lutao i šta posle. Posejah jedno zrnce slobode i opet ne bih svestan toga, odgovornosti gorke i slatke, otupljen, otuđen, slep i nem, bez pravog alata, sustiže me pitanje, voliš li me tako? Dve su vrste prave slobode. Mnogo je puteva koji te vode. Do čoveka, od dečaka, pauno vrt i najmanja kazaljka velikog sata, ponosno kažem, volim te tako.